nabavljate opremu za rad u radionici, da stipendisti obezbedi mentora u mlekarskoj sekciji, takođe da obezbedi i plati sanitarni pregled za sve godine školovanja, dalje da omogući uslove za rad i stručno usavršavanje, da aktivno sarađuje sa davaocem stipendije i obaveštava ga o napredovanju stipendiste, da omogući stipendisti posetu sajmovima i prehrambenim preduzećima, da ukoliko stipendista zadovolji kriterijume, znači to je ono kako se lekarska škola obavezuje i šta sa sigurnošću i pouzdano može da uradi.